Ja sam Guto, je jako iskusan borac, ja njega znam već neki period, par godina unazad, gledao sam skoro svake njegove mečeve, tako da mi nije uopšte stran i nisam ga nešto detaljno sad analizirao jer sam već sve pratio i od ranije. Idem tamo da pobedim, da mu nametnem svoj ritam meča i da dam sve od sebe naravno i idemo po pobedu. Pripreme su trajale bukvalno preko dva, skoro tri meseca. Počeo sam sa bazom, dosta tu bilo tegova, snage, Guto je protivnik od 120 kila, treba će mi snage za njega. Radili smo dosta sa mojim trenerom za snagu i eksplozivnost s Igorom Tomaševićem. Znači, bukvalno to je trajalo mjesec i po dva. Zatim sam počeo da sa kardio treninzima kod trenera Marka, koji mi je ono trener za trčanje, tako da eto, naravno specifika kickbox, tu sam svaki dan, tu treniram mjesecima. Imam dobar klub, imam dobre sparing partnere, Darko Stošić mi je tu stalno, Nikola Filipović, također imam još neke sparing partnere s sparingom, tako da imam i dovoljno teškaša. Tu mi je trener, da mi koliko smo već ovdje 7-8 godina, 9 u klubu. Tako da sve se, da kažem, neko poklopilo i stvarno mi ne mogu da kažem, ništa mi ne fali. Tako da, eto, sve ide nekim dobrim tokom i to je to, na meni je samo da se pokažem, da pobedim njega, pa da vidjet ćemo šta će dalje biti u budućnosti. Mi se nadamo, naravno, i borbi za pojas, ali o tom potom prvo je Brazilac prepreka, pa onda ćemo da vidimo za dalje. Poruka za naše gledovaće da u petak oko nekih dva popodne uključe arenu Fight i da gledaju mene protiv Guta Innocenta.